pomoći će mi da osnovim samo svoju porodicu, znači imam devojku gde ću, želim svoju vezu da i ozvaničim i tu započnemo svoj život, ali zbog i poseda zemlje i svega i dalje ću sa roditeljima obrađivati tu zemlju zbog mehanizacije, zbog uštede i svega. Lokalna samouprava je meni izašla u susret, pomogla, u ministarstvu sam takođe naišao na razumevanje. Konstantno se čujemo, pitaju dok sam stigao sa obradom, sa ostalim papirologijom da se završi do kraja, prevod i sve to. Tako da, slobodno neka se prijave ako misle da vole selo, ako mogu to da žive, sebe vide u tome, da pokušaju. A očekujem i, mislim, od lokalne samouprave ili od ministarstva, eto taj projekat još već pominje se dugo da se slobodna poljoprivredna zemljište ustupi mladima na korišćenje. Tako da, eto, ako je bilo ovo, ja se nadam da će i taj projekat zaživeti.